8:24. Sa nama je naša naredna gošća, pisac Mirjana Marković. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Ja u ruci držim vaš roman Prvenac, je li tako? Tako je. Drevni artefakti. Pa ajde da čujemo o čemu ste pisali. Pa ja vam zapravo neću otkriti čitavu priču. Znači, to je na čitocima. I ne očekujemo. Tako je. Uglavnom, radi se o jednoj misteriji. Isus Hrist deli artefakte svojim odabranim apostolima i šalje ih na 4 strane sveta. I onda 21. vek, Marsej, akcija kreće. I ostalo čitajte. Ostalo čitajte. Dobro. Evo, ja ovu knjigu držim i nju ćemo pokloniti jednom našem gledalcu. Tako je. Očekujemo vas da se javite i da pročitate. Mirjana, šta vas je nagnalo da pišete? Pa ta inspiracija je verovatno negde ležala onako skrivena u meni godinama. I onda kad sam se rasteretila, kad sam završila sve obaveze svoje životne, krenula da pišem. Dobro, vi predajete sociologiju, je li tako? Da. Doktor sociologije? Jeste, doktorirala sam na Filozofskom u Beogradu. Tako da predajem već 4 godine na Višoj školi za obrazovanje vaspitača u Pirotu. Držim par predmeta. Usto ste i majka. Pa da, imam dvoje dece, imam ćerku koja ima 16. I stižete da pišete? Pa dobra organizacija vremena. Jel' tako? Kažu da je piscima potreban mir, tišina, onako da se izoluju, da bi se koncentrisali to, ali vama to očito nije potrebno. Čim uspevate i uz decu i uz posao da stignete? Pa znate kako, samo je potrebna disciplina. Sve se radi disciplinovano, mada nikada ne možete narediti inspiracije, hajde sada, moram da napišem to i to. Jednostavno, sednem za računar i ono krene. Krene, je li tako? Da, priča krene. Kažu da je najteža ta prva rečenica, pa onda kad ona krene, nekako počne da se misao razvija. Jeste vi imali poteškoća kad ste seli onako ili prosto je teklo? Znate kako, dok sam pisala taj roman, sad ne znam da li će mi se posrećiti i sa drugim, ali bukvalno je bilo kao da gledam film. I dok se taj film odmotavao i kako se taj film odmotavao, tako sam ja i pisala delova romana. Tako da sam ga završila u roku 6 mjeseci, ona prva radna verzija. E onda se to ispravljalo, menjalo, davala sam kritičarima da čitaju, da daju sugestije, jer znate, u romanu mora da postoji ta neka logika. I ništa ne sme da izađe iz tog nekog logičkog konteksta, tako da... Bila je to jedna pustolovina, slična onoj kroz koju mi Jana prolazila. Aha. Imamo nekoga na vezi, dobro jutro. Dobro jutro. Ko je sa nama? Sa vama je Dragan Antić iz Dvorišta. Dragane, malo vas slabije čujemo iz Niša, je li tako? Da. Da li volite da čitate ovakvu tematiku, thriller, pustolovina, artefakti? Baš sam slušao vašu gošću i zaintrigiralo me da pročitam tu knjigu. Odlično. Evo, za vas onda poklon ovde kod nas da preuzmem, tako? Kod nas ćete preuzeti, samo ostavite podatke i za vas drevni artefakti, pa uživajte. Hvala što ste zvali. Dakle, ovo je ona oblast koja vas interesuje. Da li možda onako ste se ugledali na nekog od naših pisaca inostranih sa sličnom tematikom ili je to prosto, eto, vas zaintrigiralo u smislu arheologije, oblasti o kojoj pišete? Znate kako, trudim se da nemam baš konkretno neke uzore i da ne ponavljam neke priče, nečije priče. Znači, to je jednostavno... Takvu literaturu i čitam i volim, a to što je ispalo, mislim, kako sam krenula da pišem taj roman, to je bilo splet nekih okolnosti, znači krenula sam zapravo za Božić, mislim, možete da zamislite, došla sam s ispita, 9. januara, Sveti Stefan, i onda tako sela za računar i krenula priču o Hristu. Tako da... Da. Inspiracija je nešto što leži u ljudima, odnosno u pojedinim ljudima i to se tako ispostavilo kroz taj roman. Tako da ne bih baš da imam ljude na
koji će mi biti, mislim, ja volim da čitam određene pisce, recimo sviđaju mi se romani našeg autora Branislava Jankovića, izuzetni su i čitala sam ih sve, i on čak ima jedan u Vukovima i senkama gde je isto thriller, tako isto se razrađuje jedna tematika potraga za određenim predmetom koji je izvor moći ili već tajna. Da. Na tajnama. Ja imam tajnu na tajnama, znači te artefakte. Vi pripremate i drugi roman, tako? Da, da, da. Radiše na njemu. Hoće li biti sličan ovome, jer će biti nastavak možda? Nije nastavak u pravom smislu reči, ali moja glavna junakinja koja jeste asistentkinja na arheologiju u drugom romanu je već doktorirala i već je na nekoj poziciji. Ona kreće u drugu pustolovinu, poznaje se sa jednom svojim koleginicom koja je zapravo gledač na daljinu, a ni sama nije svesna toga. Tako da tu se govori o reinkarnaciji, o gledačima na daljinu, fenomenu koji je 70. godina bio izuzetno popularan. Znači sve sile, Amerika, Rusija, ne znam da ste čuli, radili eksperimente, pa istraživali to polje, pa se bavili. Tako da sam uzela tu temu, eto tako, to me interesuje. Ima li nečeg autobiografskog u romanima ili... Pa znate kako, pisac uvek da svoju dušu. Tako da negde možda i mene ima tu. Možda i vi imate neke moći? Moći, ne, ne. Nemate? Ne, ne, samo dobru inspiraciju. Aha, dobro. Kako mogu da dođu zainteresovani do vašeg romana? Vi ste na sajmu koji se trenutno održava na Trgu Kralja Milana u Nišu, je li tako? Da, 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 tu mogu kupiti primerak. Ja ću potpisivati primerke u četvrtak. Sad ovog četvrtka od 7 do 9, tako da ako je neko zainteresovan. Na štandu, na Trgu Kralja Milana. Jeste. Dobro, a inače biće u knjižarama, tako biće? Da, još uvek, pošto je to relativno sveže izdanje, još uvek nije izvršena distribucija. Inače će biti u Laguninim knjižarama i Vulkanovim, naravno. Sada trenutno, ako je neko zainteresovan da kupi primjerak, može ga poručiti, znači www.fenixlibris.com. Tako da. Dobro. Mirjana, može li da bude pisanje izvor prihoda ili je to onako hobi? Znate kako, ja još uvek nisam ukusila tu ekonomsku stranu. Niti mi je motiv bila ekonomska strana. Znači, ja sam krenula da pišem samo zato što sam imala inspiraciju i samo zato što sam želela da prenesem neku poruku ljudima. Jednostavno, imala sam potrebu da ljudima dam neku nadu, veru, probudim u njima nešto što je eto, pozitivno, humano. A to sam ja lično jedino mogla upravo kroz tu borbu dobra i zla. Kako u ljudima, jer trudila sam se da uđem i u psihologiju likova. Znači, likovi mi nisu suvoparni, jednolični. Znači, oni doživljavaju neku vrstu preobražaja. Eto, na primjer, Ana. Ona od jedne patetične devojke koja samo sažaljeva sebe i koja naprosto nema nigde nikoga i koja se nikada nije ni borila ni u kom pogledu u životu, osim eto, kroz nauku želela je da postigne više, koji je raskinuo sa tim svojim dečkom i tako dalje, tako dalje. Doživljava takvu transformaciju od ateiste, postaje vernik. Jer na tom svom putu preobražaja ona zapravo ima određene putokaze, javljuje se proviđenja, snoviđenja, anđeli. Dobro. Tako da. Dakle, u knjizi mogu da uživaju i ne samo oni koji vole ovakvu tematiku sa ovim trilerima, već i oni koji vole da čitaju karakterne likove, osobine i da se pronađu možda u... Pa možda. Čak sam se trudila i da lik plaćenog ubice definišem. Znači, ulazila sam u njegovu svest, objašnjavala sam ga zašto je on postao takav kakav jeste, kako on zapravo razmišlja, zbog čega je on postao, niko od nas nije zao po sebi. Znači, svi se rađamo tako kao bića koja bi trebalo da imaju svetlost, da budu humana, da imaju ljubav u sebi. E, on u prvoj glavi ga zapravo definiše. Dobro, da li se nadate možda nekoj nagradi, šta vam je onako? Ne, ne, ne znam. To je tek sveže izdanje. Nemate neka očekivanja, podelili ste jednostavno ono što ste hteli sa ostalima. Da, da. Prenela sam to, tu neku misao. Želela sam jednostavno da, mislim, nešto kad se krčku u vama i kad posmatrate svet oko sebe i kad vidite koliko je zlo nekako krenulo da obuzima ljude, egoizam, samoljublje. Jednostavno sam želela da kažem da
ljubav, vera i nada su ono što treba da nas pokreće i ono što treba da negujemo u sebi. I trebamo biti dobri ljudi. I onaj ko bude dobar, ko se trudi maksimalno da poštuje moralna načela, zapravo mu se vrata samo otvaraju u životu. Znači, ne samo što se tiče, ti artefakti su zapravo simbolička forma nečega za čim mi težimo u životu. Znači, da li je to nekom posao, ljubav, brak, veza, ne znam. Znate? Svaka čast. Svaka čast, uspešna žena, majka i evo, stigao i prvi roman. Stigao je kao drugo, treće dete. Kao treće dete, treći. Da. Puno uspeha, Mirjana. Dakle, četvrtak od, kako ste rekli? Od 19 do 21, da. Potpisivanje knjige na Trgu Kralja Milana na štandu, sajam knjiga. Pa eto, prilike da dobijete knjigu sa potpisom, da je kupite i da uživate u ovoj tematici. Hvala puno još jednom i puno uspeha. Hvala i vam.